Ja ostao mi mozak Murija, čekaj. Ubijate me s tim rečima. A, ja sad sam teo da kažem. Ajde, nema ves. Imam ja pesmu noć. Gde je noćas, ali to ako hoćete uvažite isto, ako ne, ne. Ne izmišljam. Jao, reči, kako je to teško sad. Reči. Mnogo je kratko vreme. Ćao, ja sam MCN, vi gledate muzičke asocijacije 10 za 10. Pa, imam taj pobednički duh, ali ne znam, ne očekujem ništa generalno. Očekujem da se dobro zabavimo. Moja braća Santrope, moja braća, kako to je, to me odmah inspiriše na Cobija. Pošto Cobi voli da priča o braći ovome, jer je sa juga isto kao ja i mi smo svi tamo braća, tako da eto, to me asocira na to. Srce, pa... kako beše, gruh srce, to će me uvek inspirisati na to. Ono moje srce kao kamenje, u ovom gradu ničeg nema da zadrži me. Mislim da je tako sad, ono, pesma je jako stara, ali je obeležila naš, mislim, moje detinjstvo i mislim šta reći o gruhu, legenda ove igre. I to je to. Prokleta je ova sudbina Toma Zdravković. Pa jeste. Prokleta je ova sudbina, jel da? Ne, pa jel to Toma? Pa mislim da je Toma, ali sudbina. Ima, možda čak i Senida ima pesmu sudbina. A možda i ne, neću ja grešim dušu. Ali Toma ima sigurno negde sudbinu. Život, da, drugovi me poštuju zbog stvari što sam radio, roditelji cene, ja sam sranja sva ostavio. Moj život, VIP, uz tu pesmu sam raso i to mi je nekako, ono, ne znam, ono, ovo je moj život, moja stvar, nadam se da sam 100% ja sam, da. Upadam u klub kao da je pljačka, da bi obavili pretres, ne treba vam značka. U klubu šetam sine kao da je korzo, u klubu cepam sine kao kane korso, to je, imam ja tu pesmu, ali je stara jako. Oko mene banda, svuda banda, da, to je rasta, da. Oko mene ganđa, svuda ganđa, da, to je rasta, da. Banda, da. Noćas mi je srce ranjeno, gde bi bila da si sa mnom ti? Može to. Nama ništa nije trebalo. Sve je laž, samo pusta laž, to se oko nas u krug vrti. Dino Merlin, laž mi, sve je laž, to je kultna pesma, to znamo svi. Strast. Strast. Ne znam. Mislim, pretpostavljam da postoji bezbroj pesama, ali ne mogu vam pomoći. Koža. Ma ima nešto ispod kože, te čuvam, ali s koje sad? Pojma nemam. Znači, ali nešto, znam da ima, uvažite mi makar pola, ali znam da to ima nešto. Ispod kože, ne znam. Znam, ali ne znam. A i vreme je kratko. Ova igra asocijacije 10 do 10 je za mene top, mogli bi da igramo ceo dan ako hoćete, tako da, ono, baš je super, osjećam se sjajno.